Štampu ovog jutra listamo sa Darkom Mitrovićem, radijskim voditeljem i stand-up komičarem. Dobro jutro, Darko, dobrodošli na novi dan. Hvala ti na pozivu. Evo, publika će već večeras imati priliku da vas vidi i čuje. Bite fan kafe. Bite fan, rastavno, to je potpuno, puno je. Juče sam imao, možda i ova gungula koja je izbila doprinala tome, ali i prošli put je bilo isto lepo u Bitefu. To je ono klubska atmosfera. Meni je okej tamo da nastupam. Ne nastupam u mnogo klubova, u Beogradu jedinu Bite Fartu i ovo sad što imam sa Kombankom, to je, dakle... Najavit ćemo i to, ali šta će biti teme večeras? Jel se spremate za stand-up nekako posebno? Pišete neki scenarijo? Naravno da imam scenarijo. Nemoj da mi persiraš, bunjuješ me potpuno. Sve mislim da sam došao s Markom, a nisam. Dobro. Pišem, naravno, imam scenarijo. Malo je teško to. Kod nas je stand-up shvata da ti svake dve nedelje pišeš novi neki stand-up, a negde preko ti materijal skupljaš godinama da bi napravio neke specijale i tako dalje, pa je malo teško jer nemaš gde da izvedaš tolke nastupi da prihvatiš tekst jednostavno. I naravno da se spremam, učim se, ali ako zabagujem tu improvizaciju, publika učestvuje vrlo jednako živahno i aktivno. Tako da, ja volim to što ja znam. Volim taj direktni kontakt sa ljudima, da ih vidim kako se smeju. Ja volim da čitam tvoje statuse na Facebooku, jer su to otprilike one teme koje kasnije razrađuješ iza stand-up. Da, nisam ti to u stvari ni odgovorio. Pa to je sve. I politika, i društvo, i moj život. Najviše, jer znaš kako, stand-up je poseban scenski žanr u kome ti svo svoje iskustvo, sav svoj život pretačeš u jednu priču, kroz komediju, naravno, i to iznosiš u javnost. To nema zadrške, nema cenzure, nema autocenzure. Jednostavno ima onako kako ti misliš i ono što se dogodilo, pretvaraš u jednostavnu komediju, uskarikiranje. Znaš, ako ja to smatram kao biografskom fikcijom, ima tu malo i fikcije, mnogi kao pitaju, a to je istina sve što si ispričao. Naravno da nije sve, ali je zasnovano na istini. Publika na Radio Laguni više ne može da te sluša, nema više tvog razgibavanja i sad mnogo se spekulisalo u javnosti da li je reč o cenzuri, nije reč o cenzuri, kako ste raskinuli ugovor, zašto? Prvo, je li ti žao što nema više emisije? Pa, žao mi je što nisam više na radiju, zato što sam odustao od svega. To mi je najžalije. Žao mi je slušalaca s koje sam se budio tolike godine. Žao mi je njih što nekako se oni osjećaju prevarenim i uskraćenim za tu emisiju. Žao mi je što neću raditi s Maretom. Ali do svega toga, naravno da nije došlo sporazumno. Naravno, to su stara komična saopštenja koja slušam evo već treći put. Ali dobro, njihov krizni PR je zasedao, dogovorili su kako to da negiraju, kako to da anuliraju ili relativizuju, uspjeli su u tome, ja im čestitam. Mislim, ja sam ispao neprofesionalan, tehnološki višak, višak u programskoj šemi, kako god. Znači, to je već priča koja se događa tri puta meni u životu. Znači, sva tri puta sam očigledno bio ja kriv. Priznanje, naš autocenzuru je jako teško dokazati. Jer ona i sama znaš, ti si isto novinar, koleginica i to je nemoguće prosto dokazati zato što je, dolazi iz kući, dolazi iz tog straha. Sad, da li je neko rekao slonite ovu dvojicu ili nije, jeste, ja to ne mogu da znam. Mogu da znam samo ono zašto imam čvrste dokaze koje ću, ako bude potrebno, ako budem isprovociran, a čini mi se da jesam, izneti u javnost crno na belo. Pa onda, ako treba, možemo i dalje da nastavimo tu priču. Šta drugo da ti kažem? Krivo mi je... Nije mi krivo što sam napustio Lagunu, jer to je sve bilo samo nemirna Laguna. Meni je žao što nisam na radiju. To je ono što je nekako moje biće, to sam ja. Ja sam odavno, kad sam bio dete, sanjao da budem radio voditelj. Sad neko to meni ne dozvoljava, da radim kako ja to želim. Ako se neko meša u moju uređivačku politiku ili pokušava da stavlja šapu na emisiju, ja mu to sigurno neću dozvoliti. A ako ne mogu da radim onako kako ja želim to da radim, onda ja neću ni raditi. Onda mi je draže da budem nešto drugo. Nije bitno šta. Pa opet, svi oni ljudi koji su volili ujutru da te slušaju, sad će to moći uveče da rade. Kad god organizuješ stand-up, rekli smo večeras Bitef Art Cafe, nema više karata. Nema, ali bit će opet. Ali 15. decembar, Kombank dvorana, veća je sala. Velika sala, Kombank dvorane, 15. decembar. Žao mi što nije tu i Jelena, ona je divna i ona baš se trudi oko svega toga, kao PR Kombank dvorane. I ja se isto radujem. Stand-up se zove, nećeš verovati, ničija budala.
Tako da ja sam to pisao ranije, nisam znao da će se sve ovo izdogađati, ali sam opravdao naziv tog stand-upa i nikad neću ni dozvoliti da budem nečije budala, tako da eto. Pa i tvoja karakteristika je nekako da si uvek bio dosledan sebi, svojim stavovima, svojim uverenjima. Da, moja porodica je oduševljena s time. To što tri puta u životu, u svojoj karijeri radijskoj, ostajem bez posla, ponovo od njih dovodim u nezgodnu situaciju. Verovatno je to zato što sam ja tako odlučio iz čista mira da napustim sve, jer nije bilo ničega, znaš kako to već ide. Sreće je da ti imaš tvoju ženu koja ti je glas razuma. Jeste, vrlo često. Ona zaista, ja često, ona mi je, recimo, česta tema mojih stand-up nastupa i velika žrtva moje komedije, ali ona je zaista uz mene sve te godine i ja uz nju i koliko god se ja šalio na njen račun, ona zaista vodi računa. Ona mi je, osim što mi je supruga, baš pravi prijatelj. Tako da, eto, to je... Da. Dobro. Dakle, večeras Bite Fart Cafe, 15. decembar, Kombank dvorana, Darko Mitrović i njegov... A, moći će, izvini što te prekidam i da me čitaju u Danasu od 23. novembra. Dakle, svakog petka imaću kolumnu u Danasu. Koja će se zvati, kako se zna, Ujedanje. Da, ja sam sada već u fazi Ujedanja. Dobro, jedva čekamo da izađe prva. Da, čekam i ja, prema ti kažem, spremam materijal. Pretpostavljam šta je tema. A vidjet ću, da. Idemo da pogledamo o čemu pišu nedeljnici i dnevne novine u Srbiji. Jedna, evo, karikatura, nešto što možda ima veze i sa tobom. Ova priča, na red su došli karikaturisti, uvodnik je napisala Vesna Mališić. Treća strana, Nina, kaže, nije u ovoj priči važan Aleksandar Gajović, on je samo tipičan predstavnik kadrovske politike vladajuće partije. Suština je karakter vlasti koja je u maniru agitprop juriša na svaku kritičku misao, čak i kada je proterana u zanemarljive oaze slobode. Videli smo što se sve dešavalo sa karikaturama Koraksovim. Videli smo što se dešavalo i sa Petričićevim karikaturama. I neko je zanimljivo primetio da mnogi su na tim karikaturama videli one kojih tu nema i o tome pišu novine. Ali kako si ti to video? Pa ja, znaš kako, ja zaista ne znam kako ovo da nazovem, nego kao onako definiciju jednog fašizma koji nam se događa u 21. veku. Napadati karikaturiste zbog karikatura je zaista karikaturno. Znaš, ja ne mogu da verujem da živimo u zemlji, u državi u kojoj se napadaju karikaturiste, a da to nije ISIS sa druge strane, jer to je njihovo negde manir da oni napadaju karikaturiste i da im smeta ono što je nacrtano, a zna se što znači karikatura, mislim, to jeste karikiranje neke stvarnosti, društvo, kritika, naravno. I preterivanje samo po sebi, po definiciji. Samo po sebi, naravno. Drugo, napadati jednog gospodina kao što je Koraks ili gospodina kao što je Petričić, ta neka velika imena koja su odolela rubu vremena, izdržala i Slobodana Miloševića i sve ono što se događalo, znači na kraju će, eto, izgleda pasti na ovoj vlasti koja je apsolutno, kako je, eto, rečeno u tekstu, ne trpi nikakvu kritiku i pokuša da ugasi svaki vid bilo kakvog izražavanja koji je suprotan od njihovog. Znaš, to je strašno. Ja se lično toga plašim jer ćemo onda živjeti u zemlji u jednom jednoumlju u kome se više neće vidjeti nigde druga strana. Znaš, je i televizija, više osim vaše televizije, ja ne vidim da je nešto drugačije i ne vidim nikoga da govori nešto drugo osim vas. Znači, jedino na vašem portalu i vašoj televiziji, ne pričam ovo što sam vaš gost, jer ja nikad ne pričam ono što moram, ali mogu da vidim nešto što je drugačije. Dušan Miklja ima sad baš novi roman i on piše o tome kako, dakle, to je izmaštana neka priča, ali on piše o tome kako danas onima koji su u posedu moći više nije dovoljna ta moć politička, vladanje, dakle, vladanje moći, nego vladanje umovima, potreba da se kontroliše um svakoga. Da, ja sam imao priliku da pričam sa gospodinom Mikljom kad je napisao roman Hronika nastranosti, u kome je naveo jednu rečenicu koja je i dan danas aktuelna, mislim, a bila je aktuelna i pre, a to je da je podaništvo veći problem od samog tiranina ili tiranije, kako god. Mi živimo u zemlji u kojoj podaništvo se gaji. Znači, mi smo ono, udvorice, izvini na izrazu, dupe vlakači kao narod i to je negde u našoj biti i to nas dovodi do toga da neko dobije toliku moć da može da radi ovo što radi. To je glavni problem. I više, naravno, da nije samo moć kao moć dovoljna, nego je sada, znaš, više granica nema. Ti želiš da staviš svuda svoju šapu, želiš sve da kontrolišeš informacije. Uskoro ćemo imati kao Kina, neki unutar net
umjesto interneta, gde ćemo googlati ono što oni žele da googlamo, gde ćemo dobijeti u pretragama to što oni žele da vidimo. Znaš, bojim se da polako idemo zaista ka Orvelovom onom čuvenom romanu 1984. ili možda pre Aldousu Huxleyu koji je rekao da će nas zatrpati informacijama, da više nećemo znati šta je istina, šta nije, nećemo moći da prepoznamo. I Zoran Kesić je piše o tome u Novom Ninu na 60. strani. Na red su došli, pardon, kolektivna histerija mu se zove. To je zapravo Zoran Kesić i ekipa Newsneta. Kaže, reakcija stranačkih udarnika i vlasti na Koraksovu karikaturu danas u nije bila iznenađenje, ali zanimljivo je to što su svi oni mahom, čak i Aleksandar Vučić na karikaturi, videli nekog koga tamo nema, Vučića. Dobro, znamo da zvuči čudno kad kažemo da Vučića nema negde, ali u ovom slučaju ga zaista nije bilo. Da, nije ga bilo, ali oni su to okarakterisali negde kao Adolf Hitler, to je, mislim da je Martinović, ako se dobro sećam, imao sam tu gungulu oko radija, pa nisam baš sve pomno propratio, ali čini mi se da on rekao, ne, na karikaturi je Vučić. Ona jedna beba i liči malo na Martinović. Da, mislim, prosto je nevjerovatno da oni sada počinju sad da tumače nešto što je nacrtano, napisano, što je očigledno. Znaš, jednostavno dolazimo zaista u tu kolektivnu histeriju i svi su. Znaš, mi živimo živote čvorovića. Sad smo počeli jedni drugi da podkazujemo, da šapućemo. Više niko ne spravo kaže ništa. Znači, prosto ne znam ni ja, ono više, da li treba da pričam, da se prebacim na, nemam pojma ni ja, teme o hortikulturi, kukičenju i tako nečemu. Mislim, naravno to neću učiniti, ali čisto razmišljam. Da je išlo razgibavanje, pretpostavljam da bi se i u svojoj radijskoj emisiji bavio onim rasporedom sedenja na obeležavanju 100 godina od završetka Drugog svjetskog rata. Bavio sam se. Evo, da. Bavio sam se, naravno. Mislim, nevratno kako oni uspije da te ubede u to da čovjeka stave na hoklicu tamo neku i sad pokušavaju da nas ubede u stvari kako je Srbija ispoštovana i kako je on kao predsjednik ispoštovan. Evo, Blic piše o tome na naslovnici, ali iz drugog nekog ugla, kako smo za vek od herojske nacije postali loši momci, kaže, pre 100 godina pobednici, a danas? Pitaju se šta smo danas. Pa, znaš šta, niko ne voli, kao što malo pre rekoh, podanike, udvorice. Naš, ljudi vole neke ljude sa stavom. Naš, ne možeš tamo kad odeš preko da budeš manji od makovog zrna, a kad dođeš ovde, grčiš se i prozivaš novinare po imence i crtaš mete ljudima. Naš, tamo si negde mali, a ovde si kao veliki. Naš, to je po meni, tako ja vidim te stvari što se tiče našeg predsednika. Evo vreme na 6. i 7. strani donosi tekst VIP loža i Magareća klupa. Evo, kaže, proslava 100. godišnjica od završetka Prvog svjetskog rata. I sad zanimljivi uvod, kaže, sukobljena i sa Vašingtonom i sa Moskvom, suočena sa Brexitom i jačanjem ekstremne desnice, rastrzana suprotstavljenim interesima privredno stabilnog severa i prezaduženog juga, izmorena finansijskom i migrantskom krizom, Evropska unija se nalazi na prekretnici. Dok Zapad proslavu 100. godišnjice završetka Prvog svjetskog rata stavlja u kontekst sadašnjeg zabrinjavajućeg trenutka, mi se bavimo rasporedom sedenja i time koji je Vučiću i Tačiju posvetio više minuta i koliko srdačnog razgovora. Pa dobro, ima tu istina, znaš, ali je jako bitno i to videti kako nas ta Evropska unija vidi kroz tu poziciju predsednika Srbije. Ne samog Aleksandra Vučića, kao negde predsednika Srbije koji je došao tamo. Zna se dobro kakvu je ulogu Srbije imala u Prvom svjetskom ratu i koliko je stanovništva izgubila. Imala je slavnu i herojsku ulogu. I sada, znači, ako mi ne budemo obraćali pažnju na to i budemo gledali neke druge stvari, opet ćemo izgubiti suštinu onoga oko čega se vrti. Naravno da ti moraš da kažeš posle te Magareće klupe da si s Makronom pričao 4 minuta ili da je Putin s gnušanjem se okrenuo i te laži koje oni naravno nama serviraju, ali činjenice su sasvim drugačije. Očigledno da smo izgubili neki kredibilitet u svetu. Sad zašto? To bi trebali da se zapitaju ministar koji vodi spoljnu politiku ili možda Aleksandar Vučić, pošto on vodi svu politiku i kontroliše sve živo u ovoj zemlji. Ipak i mnogi građani Srbije su se našli prilično uvređeni zbog toga kako se Francuska odnosi prema Srbiji. Mako predstavljao Srbiju u ovom sadašnjem trenutku, dakle, na koje mesto je postavljen predsjednikom države? Pa ja lično sam doživao to kao uvredu. Moj deda je, pradeda, pardon, bio Solunac i mislim da nekako sve izgleda uzaludno kad pogledaš takve stvari. Je li moguće kao da se to dešava? Mene lično vređa to kao njegovog potomka. To kako su nas tretirali, to je predsednika, ali ja mislim da to već ima veze više sa nekom politikom koja se vodi mimo toga,
koju mi ne možemo da vidimo. To je ta diplomatija koju mi večito gubimo. To je taj jeftini lobi koji nas zastupa, nemam pojma. Ili je možda to tako namerno, zato što tako treba. Nemam pojma sad, znaš. Vrlo je teško analizirati te stvari. Ja mogu samo da pokušam da čitam između redova ono što je objavljeno u svojoj štampi i ono što nam je prikazano, jer oni tako žele. A zašto gubimo stalno tu diplomatsku? U čemu je problem? Imamo pogrešne ljude na pogrešnim mestima, ne znamo kako se ulazi u diplomatiju, kako se razgovara kada je reč o diplomatiji. Šta je problem? Dakle, nije to problem, to je problem koji traje već dugo, a možemo kažemo još od početka 90-ih, zato što šta god da smo uradili u diplomatskom smislu, nije nam nešto išlo na ruku, ispostavljalo se da nismo baš prave poteze vukli. Pa problem je, nešto je problem. Problem je što smo mi i dalje tamo negde 100 godina unazad sa tom diplomatijom. Problem je što i dalje gajimo taj kult vođe, umjesto da malo poradimo na toj diplomatiji, i da poradimo na tome. Danas svaka ozbiljna država ima lobističke, kako da kažem, centre u koje ulaže novac i koji radi umjesto njih. Diplomatija se ne dobija tako što ideš i pojavljuješ tamo baš svuda. I naravno ti kao predsjednik, da imaš i neke druge ljude koji rade neki posao u ovoj državi. A i problem je kod nas. To što mi volimo taj nekako čobanski način, da kažem, da imamo nekog pastira koji će da nas negde vodi, da nas povede, ta zavisnost od tih velikih junaka, vođa, divljenja. Mi stalno menjamo slike u sobi, od Tita, ne znam, pa smo skidali Tita, pa stavi Miloševića, pa skini Miloševića, pa stavi Tadića, pa stavi ovoga, pa stavi Koštunicu, pa stavi sad Vučića, ne znam ko je sledeći. Večito menjamo to. E, takva je naša politika. I istok, i zapad, i sever, i jug, i jugoistok, i jugozapad. Ne možemo večito da lutamo između celog sveta. Moramo već jednom da izaberemo neki pravac u kom želimo da budemo. Pohvalili smo odnose apsolutno sa svima. Čim ti imaš potrebu da kažeš da je Trump rekao da smo mi Srbi veliki narod i imaš 25 svedoka za to, ja sam sklon da posumnjam da je to istina. A šta misliš, šta bi to trebalo da se desi ovde nama, da kao građani konačno postanemo svesni toga i počnemo da radimo na tome, da je jak sistem suština jake države, a ne jaka ličnost na bilo kojoj funkciji? Pa morali bi prvo da kako da kažem, da postanemo dostojanstveni, da vratimo dostojanstvo, da vratimo taj obraz negde, dostojanstvo, da vratimo kolegijalnost. Prvo, mi u medijima apsolutno nismo kolegijalni, a bunimo se što nas Vučić tretira tako kako nas tretira. Kada drekne predsjednik države na prvog novinara, mislim da novinari svi treba da izađu sa konferencije, a ne da ostaju tu i da trpe iživljavanje nekoga. Jer on je dužan da odgovara na pitanja. On je javni službenik. A mi smo tu da postavimo pitanja. Tako da mi nije jasno. Mora mnogo toga da se promeni. A prevashodno, kažem, ponovo se vraćam na to. Izgubili smo dostojanstvo. Ja razumem to. Doveli smo nas do prosjačkog štapa, ljudi kao da bi prehranili decu, da bi imali brašno, ulje i šećer, nemam pojma. Pristaju, sve da im se radi, i pristaju na sve. Bez obzira na glad, nikad se nećemo izboriti za bolji život ukoliko budemo se zadovoljavali mrvicama kojima nam neko baca. To je ono što ja mislim. Juče je na društvenim mrežama ovo bila velika tema. Otkriven je spomenik Patrijarhu Pavlu. Evo, Politika piše o tome na 14. strani pod naslovom Putokaz ispravnog života. Međutim, mnogi su imali primjedbe na to kako taj spomenik Patrijarhu izgleda. Pa uopšte, kako da ti kažem, Patrijarh Pavle je zaista čovjek koga sam ja izuzetno cenio i poštovao. Ovo što je urađeno, to je samo još jedan dokaz njihove treš estetike koju oni gaje estetike. Oni su potpuno operisani od estetike. Ovaj levitirajući patrijarh koga su postavili zaista izaziva to da se prekrstiš. Ako im je to bio cilj, onda su u tome uspeli. Evo, Ninu, jednu kad već pominješ estetiku, Nin, na 28. i 29. strani ima tekst Dobili smo zlatne rogove, pa sad to rasveti i kaže kič za sve pare. Estetske odluke uvek otkrivaju profil onih koji ih donose i nude bezbroj metafora za stanje u zemlji. Pa jeste. Čuo sam i da će uložiti još nekih 36 miliona dolara u neke stvari i ako to je istina, Vesić je najavio neki točak, klovnove, neke gluposti. Mi se polako pretvaramo. Sve je počelo od tunela. Da, ali mi smo cirkus. Mi smo cirkus, a oni su ti koji su nam donali tu jeftinu zabavu, tu treš estetiku, taj kič.
doneli su sa sobom, sa svojom politikom i svoj ukus. Tako da, odlično. Darko, da li ti je drago što se ona Deda Mraz ovde sa onog kružnog toka kod opštine Novi Beograd, ona Deda Mraz na Iro, su preselio malo bliže tebi, ide ka Zemunu? Da, baš sam te da kažem, jednog u Zemunu i meni je... Pazi, on je najbenigniji u čitavoj stvari. On je potpuno sada meni, on je meni super sad odnosno kad sve ovo, sve ovo što vidimo, ove triumfalne kapije, zlatne kineske, koje su preko Aliexpressa na to poručili. Da, bunili smo se zbog Deda Mraza. Da, sad bih voleo da je Deda Mraz jedina stvar u kojoj ćemo se buniti. Ali dobro, stiće još novih ukrasa, tako da ne znamo šta će još da krasi. Ko zna kakvi će ukrasi doći. E, dobro, dok se to sve dešava, rasveta, proslave, autoput se raspao, rušimo i gradimo iz početka, naslovna strana dnevnog lista Blic, direktor koridora Zoran Babić o spornoj deonici u Blajkovac govori o tome. Bivši ministar Mrkonjić kaže, ne znam ko je kriv. Da li si primetio, kako ja ne znam, nigde to nisam videla, da mi otprilike svake godine ili svake druge gulimo asfalt, stavljamo asfalt. Pa dobro, to je unosan biznis naš. Ja verujem da neko zarađuje zahvaljujući tome naše. Koje drugo objašnjenje možemo da imamo osim toga? Znaš, kao svakih 16 dana ja vidim da isti put se radi. Znači, gde god prolazim, nešto je u radovima. Znači, u Zemunu, konkretno glavna ulica, prošle godine isto rađena, evo i ove godine ponovo rađena. Branko most, sećaš se obećanja, napravit ćemo novi Brankov most. Radili su, radili, držali ono, držali, pred izbore su pustili. Isto je bilo kao i sve. Ograda je bila ofarbana u plavu zaštitnu boju. I, znači, nema ništa se ne menja. Neko zarađuje na tome. E sad, ko, zašto i kako, ne znam, ali samo znam da su preorali drumove, da ih podsjećaju na zavičaje. E sad, ja za kraj sam jednu lepu temu sačuvala i to u listu u kome si od 23. kolumnista u Danasu. Naslovnica svaki sedmi osnovac Vukovac. Čak 9.000 učenika u Srbiji završi osnovnu školu sa izuzetnim rezultatima. Pa dobro, pazi, mene možda je malo prevelik broj Vukovaca. Mada me i ne čudi, mi imamo zaista pametnu decu. Mislim da su to deca koje su kandidati za odlazak iz ove zemlje. Znaš, veruj mi da sam i ja počeo svom sinu da govorim, da uči tu školu, ne zbog meni majke da bi nama opravdao kako ima lepe ocene i to. Ja mu odavno govorim da on uči zbog sebe i skoro sam mu rekao uči i gledaj što pre odeš odavde. Iako je to jedna tužna stvar, ja bih volao da on ostane ovde, da ja mogu da ga vidim i da danas sutra čuvam unuke i tako dalje. Ali i sam pomišljam da uradim sve da napustim ovu zemlju, ozbiljno. Znači, došao sam baš u tu fazu kada počinjem da vijam bilo šta, samo da odem odavde. Jednostavno, nije to odustajanje naš od borbe. To je jednostavno nemogućnost da živiš normalan život. A imam ovaj samo jedan jedini život. Iako ne mogu da ga živim dostojanstveno ovde, onda možda treba da potražim negde drugde, jer dom je tamo gde ti je lepo. A ovde mi nije lepo odavno. Darko, nasmeji nas večeras u Bite Fart Cafe. Ja skočim, sad sam ispao stand-up tragičar. Posle se ljudi pitaju kako će čovjek večeras da nas smeje. Ali jedno je taj stand-up, to je posebna priča. Ne glumim tamo, ali tamo se time bavim. A ovo su teme zaista gde ja mogu da se našalim na račun toga, ali mislim da im samo činimo uslugu praveći sarkastične izjave na konto njihovih gluposti koje prave svakodnevno, tako da je nekad možda i bolje reći ozbiljno ono što misliš. Osim Deda Mraza. Da, Deda Mraza je prespešan. Hvala ti što si jutros bio naš gost. Štampu smo listali sa Darkom Mitrovićem, radijskim voditeljem i stand-up komičarem.